Šok priznanje Aneli Ahmić će napraviti skandal u Eliti. Aneli Ahmić šokirala izjavom o bebi. Prošle noći u realityu Elita 7 Aneli Ahmić obavila je razgovor sa voditeljkom Mašom, a tom prilikom su porazgovarale o Marku Janjuševiću i Janjušu. Voditeljka je upitala Aneli da li će zadržati bebu, na što je ona imala vrlo šokantan odgovor. Njemu je to varenje na kičmu, je da te vređa, to je ono čega se ja plašim. Ne mogu da budem otvorena, koliko mogu sa drvetom, na primjer. Ali kad meni dođe Darko i postavi mi pitanje, ja sad razmišljam kako će meni neko da postavi pitanje, a onda će on da skoči na mene. Meni te njegove reakcije jako smetaju. Juče u rehabu ležimo, raspravljamo se i onda on dođe i zagrli me. Ja mu govorim da nije u pravu. Nije u redu da se on brčka tamo, a nebitno da li je Maja tamo i sve to. On bi izludeo da ja tako. On je meni govorio da se nikad nisu poljubili. Onda sam videla klip za Novu godinu. Nikad nisam gledala njihove ljubavni klipove. Ja sam gledala te njihove tuče. Kaže mi Slađa, možda je više i nju voleo nego tebe. Naravno da me poljulja. Kada dobije ovdje pitanje da li su bili u vezi i nešto, ne negira to, a meni je govorio kakva veza, što se ne digne, rekla je Aneli Ahmić. Šta misliš, da li je Maja negde u pravu, kako je pričala, pitala je voditeljka. Ona je meni nekoliko puta pokazivala da laži, možda čak i pre 3 dana, govori mi da je lud. Kao da me upozorava, govorila mi je kao da je sve isto što je s njom radio. Naravno da se ja plašim, ne plašim se generalno, ne znam šta mene više može pogoditi u životu. Ne mogu ja da završim kao Maja, što ja ne odlučim sama, ali znam da će se desiti kad tad da ću ostati sama, rekla je Aneli. Jel planiraš da zadržiš bebu, pitala je voditeljka. Non stop razmišljam, kalkulišim, ne mogu ništa konkretno da ti kažem, meni je samo nora sad u glavi. Kad pomislim na to, naravno da bi me beba spriječila u onome što sam planirala sa Norom. Ništa nisam donijela kao odluku. On je danas opet Lakiću rekao. Pokušao je da ne ide, vidim da se već vadi, da priča neku drugu priču, da se ograđuje. Ja znam da ništa od ovog neće biti. Ja ću dobro da razmislim o svemu. Želim da se posvetim svom detetu. Mislim da Janjuš nije dobar čovjek generalno. Kad smo u krevetu, kreni da plaće. Suza nema. Mislim da je veliki glumac, rekla je Aneli Ahmić.